Program. Svi Beograđani koji vrele letnje dane provode u gradu mogu da posete prvu plažu koja se nalazi ispred ušća šoping centra. Pesak, ležaljke, suncobrani, dobra zabava, a sve vas to čeka od 15. juna. Nešto više o tome reći nam Maja Rakovica, glavna i odgovorna urednica Naksi Radio. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, kao što sam rekla, u najavi 15. juna otvora se prava plaža Maltin u samom centru grada, ali tako? Pre 4 godine Naksi Radio je odlučio da pokloni svojim sunarodnicima, sugrađanima nešto jako lepo, a to je plaža u centru grada. Znate, kad je počelo ovo vreme da ljudi ne mogu da odu na more, mi smo smislili da pesak, more, ležaljke i sve to premestimo zapravo u centar grada. I bili smo na trgu Nikole Pašića, a ove godine, priznaćete, idemo u pravi centar grada, to je novi centar grada ispred tržnog centra Ušće. E sada, ove godine na 5000 metara kvadratnih i sa 500 tona peska, onog divnog plaćenog peska, ali ovog puta iz Dunava. E sada mnogo stvari tu će biti. Šta ih se očekuje? pored ležaljki, pored suncobrana, pored tropskih barova, naravno, bit će tu još nečeg jako lepog, a to je prvo bina. Da vam kažem da je i bina u scenografiji jako interesantna, pošto je ona kao olupina broda, a na palubi je naravno mesto gde će se pojavljivati najpoznatiji pevači. I dakle, svake večeri bit će koncert. I stalno će se nešto dešavati na tom mestu. A inače, naša plaža će biti otvorena od 10 ujutru do 10 uveče. Tako, 15. otvaranje. Dobro. I trajaćemo do 1. augusta. A, do 1. augusta. Svaki dan bit će nešto novo, nešto interesantno. Ono što je još zanimljivo, to je da posetioci koji dođu na plažu zapravo moći da se takmiče u najpopularnijim sportovima, kao što je odbojka, košarka. Tako je. Naša plaža ima sve, samo nema more. A i more miriše, vidjet ćete. Dakle, imamo i košarkaške terene, zatim odbojkaške na plaži, naravno, volej beach, kako bi to bila plaža. Imamo golf teren, stoni tenis, sve, znači što može tako da se zamisli. A dok jedni igraju, i naravno tu će biti turnira, organizovani sve kako treba, sa druge strane su dečije igrališta, a posebno je kutak za dame. E sada, dečije igrališta. Dečije igrališta je jako zanimljivo, pri tome će mame moći da dovedu decu, jer tu će biti animatori, moći će da ih ostave da bi oni mogli da uživaju na drugoj strani u ženskom ćošku. E sada, da li ste znali da je 25. juna svetski dan štrumfova? Stvarno, to je dan pre moj rođendan. Eto, dođite da vidite štrumfovi, 100 štrumfova u prirodnoj veličini. Znate, štrumfovi su ovoliki. Dakle, deca će bojiti, farbati, oblačiti štrumfove i onda će oni na kraju ostati tu u toj divnoj scenografiji. Tu su inače džinovski oktopodi, tu su ribe velike, tu su zvezde, sve ostalo. To izgleda sve onako jako interesantno, kao pravo more. Za decu svakog dana mnogo radionica. Dakle, i plastelini, i ne znam, zatrpavanje raznih predmeta, pa će oni to da traže, naravno, kule od peska i sve slično. Dotle, mame, na drugoj strani, baldahini. Šta bi drugo bilo? Žene, baldahini, masaža, normalno, tajlandska masaža, besplatna masaža. To je to moguće. Dakle, naravno, onda kapuera, zumba i ono što je naročito interesantno, to su različiti saveti. Dakle, saveti o odeći, obući, life coaching, onda non-stop revije i nešto jako interesantno, a to je škola šminkanja. Znači, možete tamo da naučite kako najlepše da se našminkate, kako da izgledate najbolje ovog leta. I sada da kažem još nešto što je jako važno, sigurno za sve. Naksi Radio ovo poklanja Beograđanima punim srcem. Dakle, to sve besplatno. Je besplatno. Da. Eto, na kraju da vam to kažem, dakle, sve je besplatno. Prvo, recimo, otvaranje, dođite 15. obavezno. Znači, Andrej Ilić, najnovija, najveća zvezda trenutno mlađe generacije i posle toga koktel. Besplatno. A 17. juna, samo još da kratko spomenujemo, dodeljuje se prva Naksi Palma za najbolju pesmu godine. Jest. Prvi put je jedan radio napravio takvo takmičenje. Pri tome, naravno, nikakvi žirije, ništa. Žirije je samo odabrao tih nekih 15 koji su slušalci želeli, Sanja Ilizija Valentina, Maja Raković, dakle, mi smo negde samo usmerili priču i na Facebooku Naksi Radija otvorili glasanje. 5 pesama je od 12 koje smo mi odabrali ušlo u taj najuži izbor. Zdravko Čolić, Ljubavnici, jako dugo je vodila do pre 2 dana.
Dakle, nakon toga Jelena Rozga i pesma Ona ili ja, sad i Jelena Rozga povela i to nekih 9 glasova više bit će u fotofinišu odluka. Nina Badrić, Ogi Radivojević koji se isto sjajno neko bi zvezde skinuo sa one divne serije, ja sam seriju samo ga moja, mislim za te divne pesme vaše. I na kraju Andrej Ilić, koga su naši slušalci izabrali, čija pesma je zaista fantastična. Znači, pobednika znaćemo zapravo 17. juna. 17. mi proglašavamo tamo, nadamo se da će pobednik biti i sa nama, svi ćemo biti tu, zapevati pesmu i dodeliti prvu Naksi palmu koja je isto jako interesantna izgleda, pa sada zamislite sad među onim palmama koje ćemo imati tamo, a bit će ih mnogo, ležaljkama, cvećem oko vrata i sve to tako, naše naravno promoterke koje su tako obučene, koje nose sve vreme egzotično voće i nude, bit će to prava plaža i sad naravno jedan od njih, da li Zdravko, da li Jelena, da li Nina, da li Andre ili Ogi, podići će visoko Naksi palmu. I još nešto samo da vam kažem, da će komplet studija Naksi radija biti prebačen na plažu. Dakle, imat ćete priliku da vidite zvezde Naksi radija, da ih upoznate, da budete sa njima. Svaki dan će biti po neka poznata ličnost koja će potpisivati svoje CD i CD-i su besplatni. Dakle, poklona će biti mnogo. Poklona bit će mnogo dobre zabave. Majo, hvala vam puno. Hvala vam. Znači, otvaranje plaže je zapravo 15. juna do 1. augusta. Tako je. Hvala puno. Eto, to je ono što se dešava kod nas u glavnom gradu. A sada da vidimo šta se to dešava u svetu.